Tri vatrene crnke ovog petka stižu u Šaranovu radionicu. Katarina Grujić o vezi sa Markom Gobeljićem. Zauzeto i oduzeto. Aleksandra Mladenović o ljubavnom životu. Ne, ja sam uvek zaljubljena, ali sam slobodna. Šta nam je otkrila Tamara Milutinović? Saša Nikolić, zoveš u prezivu. Ja da sam umrla ne bi to znala. Petkom se ne ide u provod. Petkom se ide u Šaranovu radionicu.